Ne mogu, otišao si sa lijeve na desnu stranu, ne može. Moraš ići pravo, gotovo je. Alo, momak važno, a ti imaš, viš kak lijepo kaže, momak, a ne narodni poslanik. Ješ čuo? Ne. Hajte, molim vas, diskutujte o tom prijedlogu. Nemoj ti mene krstiti, molim te, oduzet ću ti riječ. Ja vas se krstim, već me pustite da govorim, a ne možete se ovdje ponašati tako. Morate poštovati narodne poslanike. Ja poštujem gospodinu Vukanoviću, oduzmite riječ, ne dozvoljavam provokacije, molim vas. Nemoj da galaš ođe da se obadaš, sad ću te izbaciti napolje. Ja razumijem, gospođo Radulović, da vi volite zadrugu, da gledate uveče, ali stvarno ovo nije zadruga. Ne znaš ti šta ja volim, ajde molim te. Ja bih vas zamolio da mi vratite vrijeme prije svega. Koliko ti treba? Pola sata. Dobro. Ne znam koliko ima, vi znate bolje Poslovnik. Tako, ajde, izvoli, evo da ti dam da vidim kako ćeš. Idemo. A imate završeno. 5., 10. sljedeća partija. Nema, nije bio dogovor i gotovo. Prosti, to sam ti već jednom rekla. Idemo dalje. Hvala ti. Ajde, moram te prekinuti pošto je prošao minut, inače ne bi. Pustila bi još da pričaš. Pa moraš i ti znati, gospodine novi poslanik, morao si do sad znati ako već hoćeš da diskutuješ i razgovaraš. Mislim da sam vas već... Tako je, u redu je, završili smo. Nemoj da duelišemo i diskutujemo. Ajmo, izvoli. Po tački dnevnog reda, u protivnom nećemo zboriti. Ajmo. Halo, momak. Ajde, molim te, mlad si, budi korektan, završi to što sve nam je jasno šta si htio reći. Ajde. Pa najbolje je, gospođo Radulović, da vi umjesto mene diskutujete ovdje. Slušaj, završili smo s diskusijom. Nismo završili s diskusijom, imam pravo još da nastavim. Dobro, pa to ćemo drugi put kad izaberemo gospodina Stevandića, onda možeš zboriti šta hoćeš. Ali imam pravo da komentarišem kakav je... Imam pravo da komentarišem kakav je... Komentarisat ćeš kad bude izabran, šta god hoćeš. Pa kako ću ga kasnije komentarisat, sad ga biram. Lako, vrlo jednostavno. Baš ste simpatični. Jako. Jeste. Nemojte kršiti Poslovnik. Oprostite, ja sam to vama već obrazložila i zašto ponavljate član 6 i stav 5. Osoba koja je trebala dođe iz partije Demokratskog progresa ne želi ni jedna ni druga. Izvini, molim te. A imate završeno. 5., 10. sljedeća partija. Nema, nije bio dogovor i gotovo. Oprosti, to sam ti već jednom rekla. Idemo dalje. Hvala.